Braćo i sestre, pomaže Bog. Hristos Voskres. Hristos Voskres. Hristos Voskres. Pa istino Voskres. Bez Vaskresenja nemamo ništa, nemamo nadu. Nema poenta da se verimo do petka. Zato što slavimo danas Vaskresenje. I slavimo nadu za tebe, i za mene, i za srpske narode, i za svih ljudi. I imam dobre veste sa vama. Dolazim uskoro u Beogradu. 16. aprila sletim se na Nikola Tesla, na 8:05 sati. Onda ću biti kod vas. Ne znam koliko, možda mjesec dana, možda malo više. Vidit ćemo. Ali za mene Beograd i posebno Novi Beograd. To je moj kraj. Vidite da imam bradu danas. Nije mi toliko prijatno, ali radim sve to zbog ljubav. Ja se nadam da ću biti deo ovaj norveški ljubav na selu. Imamo ovaj farmerkinja 38 godine i ona pravi filmovi i tako. I farmerkinja za ovce. Ne znam ako sam tako farmer, ali šta znam ja. Možda da ću biti farmer. Ali onda imamo ovaj dejt u Norveškoj, to je na kraju maju. I ova je devojka, Gudrun se zove, voli bradu. Znate, ne volim ja ovaj femininski bradu. Da, ne znam ako za muški ili ženski. Ja sam muškarac. To će biti pravo četnički bradu ili nešto. Ali vidit ćemo koliko će biti bradu do kraja maju. I vidit ćemo. Ali u međuvremenu ću biti kod vas. Ja ću biti na predavanje, naravno. I ja se nadam na malo na televizor, da idem malo dole na kosmetu, da vidim enklave tamo. I kako živi ljudi na kosmetu. I naravno, nema predaje. I to kažem vama, nema predaje. Gde ću da živim u Beogradu? Nisam siguran. Moj prijatelj Samuel, najbolji prijatelj, on kaže da mogu da živim u njegovu fotelju, u dnevnu sobu. Možda to, možda neke druge opcije. Ako imate neki krevet za mene, možda nekoliko dana, ne ceo ovaj mjesec dana, javi se i da zajedno slavimo Vaskresenje. Hristos Voskres! Hristos Voskres! On je vajstino Voskres. Želim vama prijetan Uskrs. Vidimo se uskoro.